Dame i gospodo, nosilac izborne liste broj 7, predsjednik Srpskog pokreta obnove, gospodin Vuk Drašković. Sa grupom radnika Kragujevačke zastave posjetio sam krajem prošle godine Škodinu fabriku u Češkoj. Pre 15 godina zastava je bila ispred Škode, a danas Škoda godišnje proizvodi oko 1 milion modernih automobila, a zastava jedva 10.000. Plate radnika u Škodi 5 puta su veće nego u zastavi. Takve treba da budu i srpske fabrike. Braćo i sestre, srce Srbije, Šumadija vas pozdravlja. Šumadija poručuje, nema predaje, jer smo i u ovoj kampanji u Šumadiji bili najbolji i najjači. U Vojvodini smo učinili sve da sa izbornim rezultatom Srpskog pokreta obnove budemo zadovoljni. Dragi prijatelji, i zato znam da nam Vojvođani veruju, jer se hrabro i odlučno borimo za prave vrednosti. Vredi se boriti. Dragi prijatelji, kažu oni koji nas ne poznaju, ti si šef izbornog štaba. A ja im kažem, ne znate vi kako mi radimo. Svako od vas pojedinačno, svi vi koji ste ovde, svi oni koji nisu mogli da uđu, svi oni koji će ovo vidjeti na snimku su izborni štabovi. Svako od vas je šef izbornog štaba. Zato što se mi ne borimo za ono za što se borimo, zato što nam je neko naredio, nego zato što u nešto verujemo. Svako od vas radi na tome da svakoga dana pronađe još jednog kome će konačno objasniti da postoje mnogi putevi do Evropske unije, ali da je jedan put najkraći i najefikasniji. Ne borimo se mi za Evropu zato što je Evropa geografski pojam, zato što je Evropa kontinent na kome se ne nalazimo. Kada uzmete atlas, jasno se vidi da je Srbija nedeljivi deo Evrope.
Mi se borimo za Evropu koju treba da stvorimo u našim glavama i u našim srcima. Borimo se za Evropu vrednosti i Evropu kriterijuma. Borimo se za Evropu koja zna da ceni rad, obrazovanje, zdravstvenu zaštitu, bezbednost svih građana, ekonomsku stabilnost svake zemlje. To je Evropa za koju se mi borimo. Evropa šanse koja je samo naša i ničija druga. Ono što nas pokreće, to je ono što su mnogi zaboravili. Srce i vera u Srpski pokret obnove. Vredelo se boriti svih ovih godina. Protiv rata, zločina, mržnje, straha, protiv laži. Za slobodu, za pravdu. Borili smo se zajedno, jedni za druge. A borili smo se i sami. Podnosili smo žrtve i nastavili da se borimo. A i danas, za istinu, pravdu i slobodu, vredi se boriti. Dame i gospodo, Vuk Drašković! U Beogradu smo se okupljali i druge smo oko sebe u Beogradu okupljali punih 11 godina. U tim stalnim i velikim bitkama za istorijski preokret, zajedno sa Beograđanima, rame uz rame, išli su celo vreme Valjevci, Užičani, Kragujevčani, Kruševljani, Leskovčani, Vranjanci, ljudi sa Kosova i Zaječara, Negotina, Niša, Novog Sada, Sombora, Šapca, Zrenjanina, iz cele Srbije. Srbiju celu, a Beograd i Beograđane posebno molim da na ovim izborima podrže Srpski pokret obnove. Da bi napokon svanuo taj 6. oktobar, jer samo borci mogu lomiti i polomiti mnoge prepreke evropskoj budućnosti i preporodu naše nacije i države. I samo borci mogu sprečiti povratak Srbije i naših života unazad. Otvaranja tajnih dosija u Srbiji nema. Kada je Srpski pokret obnove
pre skoro 3 godine predložio zakon o otvaranju tajnih dosijeja svih tajnih komunističkih policija od 1945. godine pa do danas. Svi su bili protiv. Sada se čak mogu čuti predlozi da je potrebno doneti poseban zakon o zaštiti doušnika, a tobože da bi se sprečili šokovi i lomovi u porodicama, u strankama, u vlasti. Srpski pokret obnove, Srpska liga za vraćanje otete imovine, Narodna seljačka stranka i liberali Srbije su upravo za ove šokove i lomove, da se konačno sazna ko je ko, da se konačno sazna ko je ko, da se oslobodi Srbija od straha. Samo ovako moguće je otkriti sve ubice. Samo ovako moguće je istrebiti kriminal, pljačku i one koji su za to odgovorni, izvesti pred lice pravde. Samo ovim putem ide se u preporod u Evropu. Ja bih se posebno večeras obratio i Beograđanima. Širom Srbije slušam mnoge gorke reči zbog nesnošljivog stanja centralizacije u našoj državi. Cela Srbija tu centralizaciju naziva beogradizacijom, a mislim da se pri tome čini nepravda ogromnom delu Beograda. Naravno da podržavamo tu suštinsku decentralizaciju, uravnoteženi razvoj naše države, da jednako ili približno jednako ljudi žive u svim regionima, u svim gradovima, u svim opštinama, u svim selima. Jedan od uslova da bi smo izvršili ovu evropeizaciju Srbije jeste da mi pre svega izvršimo beogradizaciju Beograda. I ja molim Beograđane da pomognu 21. svojim glasovima, da se vrati istorijski obraz Beogradu, da se vrati Beogradu njegova istorijska građanska klasa i gospoda, tako što će im se vratiti, tako što će glasati da se vrati oteta imovina toj našoj istorijskoj, beogradskoj i srpskoj gospodi koja je pobijena i opljačkana od 1945. godine pa na ovamo. Samo tako pred licem Evrope predstavljaće nas oni koji to zaslužuju. Evropa je borba za evropski sistem vrednosti. Evropa je naporna borba naša da se odvežemo od ovih ružnih manira prošlosti, da se odvežemo od tog mrtvog poretka koji još hoće da vlada Srbijom. Evropa je mladost Srbije. Pogledajte, ovi ljudi ovi ljudi bili su đaci
maturanti, brucoši, studenti, kad su završavali svoju Evropsku akademiju na Trgu Slobode 9. marta 1991. Danas su na komandnim pozicijama Srpskog pokreta obnove. Danas su mašinovođe naše nacionalne i evropske stranke. I ovim dajemo primer svima drugim u Srbiji. Mi moramo uspeti, jer Srbija mora uspeti. Beograđani, Srbijo, 21. januara uveče mora biti sačuvan obraz Beograda, naše prestonice. Sa verom u Boga, za kralja i otadžbinu. Vredi se boriti za pravdu i istinu, za srpsko selo u evropskoj Srbiji, za evropsku šansu srpske mladosti, za diplomatiju koja nam otvara vrata, za otvaranje dosijeja i Srbiju bez tajni, za Srbiju u Evropi i Kosovo u Srbiji. Vredi se boriti. Izborna lista broj 7. Srpski pokret obnove. Vuk Drašković. Vredi se boriti.